Ja sam Marija Erdelji. Završila sam Akademiju umetnosti u Novom Sadu, smjer fotografiju. Inače se bavim dokumentarnom fotografijom, također radim i u pozorištu kao fotoreporter. Zadnjih par godina radim u Pokrajinskom zavodu za zaštitu spomenika kulture, a proteklih 12 godina radim kao fotoreporter. Moji počeci negde, što se tiče fotografije, su zapravo krenuli sa 14 godina kada je moj deda meni poklonio njegov fotoaparat Smenu 8. I tada se zapravo rodila ta ljubav ka fotografiji. Kada sam ja fotografisala, zatim izradila taj film, izradila te svoje prve crno-bele fotografije, u stvari opčinila me ta magija koja nastaje u samoj komori, laboratoriji fotografskoj, i tu sam negde odlučila da želim da upišem na Akademiju umetnosti i fotografiju. Jer mi je želja od malih nogu zapravo bila da upišem slikarstvo, jer imam talenta za crtanje i slikanje i umetnik sam, ali onda ipak sam se odlučila da mi fotoaparat zapravo bude instrument pomoću kojeg ću da se izražavam kroz njega i svoje projekte da realizujem. Na Akademiji sam se odlučila u jednom trenutku da zapravo interesuje dokumentarna fotografija. Fotografija koja je vrlo živa, gde mogu da ispričam neispričane priče, gde mogu kroz svoj rad da pomognem pojedincima ili da možda ukažem na neki problem trenutno koji je u državi ili u nekom trenutku kod nekog. Tako da dokumentarna fotografija je zapravo ono što je mene uvek i taj socijalni moment oduševljavao, ispunjavao, gde su ljudi prvenstveno tu najvažniji faktor. Pošto sam se opredelila na svojim studijama za dokumentarnu fotografiju, videla sam kroz svoje neke zadatke semestralne iz dokumentarne fotografije da mi fali ta neka brzina, da mi fali reagovanje, da mi fali neka vrsta prakse, da to nije potpuno. U redu je onaj konceptualni deo i umetnički, ali je falio taj neki moment živosti u svemu tome i kako mogu da dokumentujem dobro taj neki trenutak. I onda sam došla na ideju i kontaktirala kolege iz Večernjih novosti da dođem da volontiram. I to je zapravo bio moj početak ulaska u medijski svet. Tamo sam naučila kako treba da se dokumentuje jedan događaj, koliko je bitna ta brzina reagovanja, koliko ti zapravo moraš kroz jednu fotografiju da ispričaš jedan događaj, dok u dokumentarnoj fotografiji imaš mnogo više prostora, čak i da ponoviš neke momente, dok u novinskoj fotografiji jednostavno to je što kad si na terenu moraš da odreaguješ, da zabeležiš, da predvidiš možda čak neku situaciju da bi došlo do dobrog kadra, do dobrog snimka. I to je ono što nikad neću zaboraviti. Zapravo nikad nisam radila sport. I tada sam otišla sa novinarom na, mislim da je bio neki derbi na stadionu Voše. I taj prvi moment kad sam ja ušla na taj stadion i kad je sve to se krenulo odigravati, da sam ja zapravo morala taj go da uhvatim i da donesem u redakciju, to je bio za mene veliki nivo stresa, ali odlična praksa i tu sam negde kroz te neke razne zadatke svakodnevne na koje sam išla i sa kolegama i gde su me urednici slali i išla sa novinarima, sam zapravo naučila to nešto što mi je bilo potrebno dalje za moj master rad. Moj master rad je inače trajao 2 godine. Radila sam decu s posebnim potrebama, dom u Veterniku. Tamo sam provela skoro
svaki dan sam išla u početku, kasnije se to malo proredilo na jednom nedeljno, pa kasnije na mesečno, kako je projekat napredovao. I to je isto jedan primjer koliko je zapravo razlika između te medijske fotografije i dokumentarne. I ono što je nama i meni, moje mentorke, tada u tom trenutku bilo malo kao kako ćemo završiti taj dokumentarni projekat zapravo, jer se nigde nije nazirao kraj. I to je bilo malo frustrirajuće, jer kao imaš i rok gde moraš da braniš svoj rad i ne možeš da ga produžiš više, jer sam ja na kraju umjesto 1 godine mastera studirala 2, baš zbog toga, zbog projekta. I u jednom trenutku su deca imale neku proslavu i deo te dece štićenika je išao iz doma, u drugi dom su ih premeštali i tu sam ja videla trenutak da ću s tom jednom fotografijom njihovog odlaska kroz ta vrata završiti svoj projekat. I na kraju je to zapravo i bilo tako. I tu se nemerljivo, znači tu ima hiljade i hiljade snimaka. Što se tiče tog rada, na kraju je proizašla knjiga koju sam ja donela na odbrani i više puta je nagrađivan taj rad Živimo zajedno. Tako da ono što sam se ja kroz taj projekat najviše vodila jeste, jer tad nije bilo inkluzije kao u današnje vreme. Ja sam bila prva koja je zapravo počela da je tela u stvari da njih učini vidljivim u društvu i celom ovom sistemu, jer ih ja prva nisam viđala i zato sam i nekako došla na ideju da radim takvu vrstu projekta. I pored toga što sam ja s njima se, kako kažem, oni su postali deo mene i ja sam postala deo njih. I bile su mi bitne te emocije i kako u tom nekom trenutku da ja prikažem kroz sve te fotografije koliko zapravo, kako njihov dan protiče i koliko oni imaju iste potrebe koje mi. Iste obaveze, isti je dan, samo naravno sa nekim drugačijim dodatnim elementima, da moraju da idu neke vežbe, da moraju, ali takođe idu u školu, idu na posao i normalno doručak, ručak, večera, sve. I ja sam sve to kroz svoju kameru zabeležila, te momente, tako da otprilike taj master rad broji taj najuži izbor negde između 40 i 60 fotografija, gde se vidi ceo taj proces njihove svakodnevnice kroz taj projekat. Nakon master studija želela sam da radim kao medijski radnik i dobila sam priliku u jednom omladinskom časopisu koji se zove baš Omladinske novine. I to je sad već pre nekih 10-11 godina, gde sam i dan danas honorarni saradnik. Ono što je karakteristično za tu medijsku kuću jeste da mi nikad se nismo bavili politikom niti crnom hronikom. Tako da uglavnom su meni te neke teme bile vrlo bliske. Kultura, eventualno sport, socijalne teme, angažovana fotografija u svakom tom smislu, da li su to neke, ne znam, LGBT zajednica, da li ljudi koji, na primjer, intervjuisali smo ljude koji imaju HIV i tako, te neke probleme koji su društveni. I to je ono što je meni mnogo značilo kroz moju karijeru i ono što mi je uvek simpatično jeste da su te novine, kako su one rasle, rasla sam i ja sa njima i da smo zapravo su postale jedna vrlo ozbiljan medij naspram onoga šta je bio pre 10 godina. Tako da čak i kroz, uvek sam mogla da, ono što je zapravo u meni bilo lakše nego možda mojim kolegama u drugim redakcijama, što sam ja mogla da biram nekad svoje teme medijske, znači da li ću neki projekat da radim. Ako me, na primjer, interesuje LGBT zajednica i želim, na primjer, reportažu o njima, naravno ja sam imala zeleno svetlo za te stvari.
nismo imali tu neku vrstu pritiska da možda nešto objavimo što ne želimo ili da možda mi što želimo da to nije dovoljno dobro. Tako da ono što je isto važno da kažem da kroz sve te godine mi smo išli na razne edukacije za moralno i etičko izveštavanje. Tako da često i kasnije kroz moje neke izložbe koje su bile zasnovane na medijskoj fotografiji se vidi taj edukativni karakter kako trebamo da pristupamo nekoj temi. Tako da u Omladinskim novinama često su naši tekstovi bili iz kulture i išli smo na razne zadatke poput festivala Infanta, pozorišta, raznih premijera, intervjua sa prvacima opere, baleta, raznih drugih festivala i tako malo po malo ja sam u pozorištu bila sve češće i sve češće radila reportaže. I u jednom trenutku, 2022. godine, sam dobila poziv od tadašnje uprave da li bi želela da dođem da radim kao honorarni saradnik u Srpsko narodno pozorište, gde u tom trenutku bila to meni velika čast, jer zapravo dok sam studirala, negde 2010. mislim da je to bila ili druga ili treća godina studija, sad nisam tačno sigurna, smo imali praksu u Srpskom narodnom pozorištu, 2 semestra. I tokom prvog semestra smo radili na predstavi Timona Tinjanin, dok drugu predstavu smo radili pripremu Uježa, delo Branislava Nušića u režiji Radoslava Milenkovića. I tad se rodila ta ljubav ka pozorišnoj fotografiji, gde sam zapravo i ja mogla šta god sam htela. Mogla sam da se krećem među glumcima, zavoljela sam te daske, taj miris koji je specifičan na tom pozorištu, na tim scenama. Ono što je vrlo bitno kada si kao fotograf u pozorištu, što ljudi često ne znaju, jeste tvoja impresija bitna ka tom nekom delu, ali, na primjer, u Srpskom narodnom pozorištu imate 3 direkcije. Imate operu, imate balet, imate dramu. Prema svakoj toj direkciji i prema svakom tom komadu se drugačije pristupa. Ono što je bitno u baletu jeste pokret i iskreno balet mi dan danas je uvek veliki izazov zato što je to najteže fotografisati i svaki put sam mokra posle svake probe, posle svake izvedbe premijere zato što fizički naporno, a i kreativno. I sa fotografske strane tehnički je isto vrlo, pa ne mogu reći konfuzno, ali je vrlo teško. Zato što svi moraju elementi da se potrefe, da to bude dobra fotografija baletska, jer pokret njima mora biti uhvaćen u tačnom trenutku da im je ispravljena noga pod tim i tim uglom, da svetlo bude dobro, da je uhvaćena i ekspresija lica baletana ili balerine, da je u redu, da su ostali akteri na fotografiji takođe dobro pozicionirani i tu je onako hrpa stvari koja treba da se uhvati i zapravo da tu fotografiju čini dobrom. Dok, na primjer, u drami je vrlo bitno da vi dajete neku širu sliku predstave, da se vidi ta priča o tom komadu. Vrlo je upečatljivo i bitno ta emocija i ekspresija. Dok je, na primjer, opera kombinacija jednog i drugog. I ono što ja, na primjer, kroz svoje radove i kroz sva svoja ta neka iskustva u fotografiji gledam da svako svoje iskustvo iz neke druge oblasti zapravo primenim u toj oblasti u kojoj sam trenutno. Ono što
ja kao fotograf u Srpskom narodnom pozorištu imam prednost jeste to iskustvo medijske fotografije, jer ja znam šta publiku i čitaoce, na primjer, interesuje i kako oni će doći do informacija o toj nekoj predstavi. Znači, uvek ću dati neki širi kadar, neku emociju, da se vidi scenografija i tako dalje. Znači, a s druge strane, dobit će se i ta neka moja lična povezanost sa tim delom, ali ono što je vrlo bitno da ne sme nikad u toj pozorišnoj fotografiji da budu samo detalji i sama lična impresija ka tom nekom delu. I ono što je takođe vrlo bitno, da mogu da upotrebim, zapravo sad sam počela jedan moment u pozorištu da primenjujem, jeste te dokumentarne fotografije, da nije uvek sve scena, da su bitni i akteri van te scene, znači da li to bila tehnika, da li to bila šminkernica, da li to bili kostimi, da li to bila scenografija, znači ti neki ljudi, jer smatram da pozorište ne čine samo solisti i samo to što se dešava tih sat, dva, tri na toj sceni, nego već i kako je došlo do svega toga, da to tako izgleda savršeno, lepo i vrlo zanimljivo na samoj sceni. Tada, dok smo na toj drugoj, trećoj godini studija pripremali taj uješ, evo sad je bilo 100. Zimus je bilo 100. izvođenje iste te predstave i lično sam tražila od direkcije, od uprave da fotografišem tu predstavu. Znači, to je preko 10 godina, da vidim kako, da uporedim te radove kako sam tad videla i osjećala tu predstavu još i u sadašnjem vremenu. Ono što je zanimljivo jeste da tada se stvorila sam, to jest nastoje neki poseban odnos i neka duga saradnja i koja traje do dan danas jeste sa rediteljem i glumcem Radoslavom Milenkovićem, gde će posle te njegove pripreme oko uježa i našeg zajedničkog rada na tome, mene kao studentkinje i njega kao režisera, on je tad još video da ja imam veliki talenat za pozorišnu fotografiju i da to nije samo da se klikne, nego da imam neki osjećaj, da tačno uhvatim taj neki trenutak i tu neku vrstu emocije i da jednostavno se povezujem sa ljudima na sceni, takođe i sa njim. I on je želeo, to je prošlo već par godina, i došli smo na ideju jer je želeo da vidi kako bi ja njegovu dramu Naši dani videla kroz objektiv. I onda smo se dogovorili za termin, ja sam došla u pozorište mladih i fotografisala sam tu monodramu koja uglavnom čini same ekspresije i tu su najbitnije ekspresije na licu, gde on glumi 33 lika za tih nekih sat vremena trajanja predstave. I tad nisam iskreno da vam kažem ni gledala koliko sam ja tog trenutka napravila snimaka. Kad sam došla kući, kad sam ja to sve prebacila, onda sam videla da toga ima jako puno, da je to par hiljada fotografija. I dok smo mi to pregledali, došli smo na ideju da bi bilo dobro da to možda sklopimo u neki fotobook i da ostane tako zapisano. I onda smo, malo po malo editovali. Ja sam, sređivala te fotografije. Ono što je meni bilo bitno u toj knjizi da to ne bude kao strip i ilustracija zapravo te predstave, već da se vide da može publika koja uzme tu knjigu, ako nije gledala tu predstavu, da može da oseti svaki taj bol, svaki taj smeh, svaku tu emociju koja se odvija u samoj monodrami. Tako da na kraju je ta knjiga izdata, bila je promocija 2018. godine u Beogradu.
to nam je zajednički projekat. Posle toga smo dalje nastavili da sarađujemo i ono što je bitno jeste za taj odnos da jako jedno drugo razumemo i da zapravo on meni ni ne mora da kaže šta, mislim, naravno kaže mi šta želi, ali nikad se ne udubljujemo tu previše neke detalje, nego me pusti da radim jer jednostavno osjetim u tom trenutku šta treba da zabeležim i kako to treba da izgleda. I sad najnoviji projekat na kojem smo zajedno radili je Hekaba, koji je on radio sa studentima iz Banja Luke kojima tamo predaje. Tako da sam radila fotografije za plakat i kad je bilo na Sterijnom pozorju gdje sam došla kao fotoreporter ispred Omladinskih novina, onda sam i fotografisala samo predstavu. Tokom svog medijskog rada 2018. godine sam se zaposlila kao fotoreporter u pokrajinskoj vladi, gdje sam 5 godina radila. Tamo sam fotografisala informativu, znači prijeme, protokolarne stvari poput prijema ambasadora, predsjednika, naravno i sve ostale sekretarijate i sve njihove aktivnosti i svake te oblasti. Da, to bio sport, opet kultura, poljoprivreda, informisanje. Ono što je karakteristično za taj period mog života jeste da koliko god je suvoparna možda ta informativna fotografija, medijska, opet steknete neko iskustvo i zapravo možete da primenite u ostalim oblastima fotografskim. Ono što je takođe karakteristično za mene i moj rad u pokrajinskoj vladi jeste da sam ja i od te neke informativne fotografije koja su dosta suvoparna, da kažem dosadna, za vizuelno sam gledala da nekako dam neku kreativnost i da dam neki svoj lični pečat u svemu tome. Naravno, tu postoje neka stroga pravila fotografska koja moraju da se poštuju, ali pored toga sam gledala da nekako nadomestim, da to opet ne bude klasična, suvoparna, informativna fotografija, nego da ima neki kreativni moment. Nakon toga život me odveo neku drugu stranu. Zaposlila sam se u Pokrajinskom zavodu za zaštitu spomenika kulture. Tamo sam nepune 3 godine, radim kao fotograf. Radim mnogo kreativniji posao. Ono što je karakteristično u kulturnom nasleđu, što se fotografskog dela tiče, jeste da je vrlo bitan element da vi treba da fotografišete neko zatečeno stanje, proces rada i završno stanje. Da li to bilo iz oblasti arhitekture, slikarstva, vajarstva, stolarskog dela. Ono što čini jeste taj kreativni moment gde vi možete, na primjer, pogotovo kada dođe neka ikona ili slika, vi uvek koristite neke detalje, možete da prikažete taj neki proces i to zapravo lepo izgleda. U Pokrajinskom zavodu postoje različiti sektori. Ja radim i sa arheolozima i sa slikarima, znači za sve sektore sam. Ono što je karakteristično za zavod jeste da fotograf nije tu samo kao dokumentarista, već i da radi specijalna snimanja, odnosno multispektarna, gde se, kada ikona dođe na konzervaciju i restauraciju, moj zadatak je, znači tako kreću ispitivački radovi, moj zadatak je da prvo fotografišem u vidljivom spektru, odnosno obično da fotografišem ikonu zatečeno stanje, detalje, gde je popucala, da li negde fali neki deo i tako dalje. Nakon toga se radi ultraljubičasta fluorescencija, znači to se radi sa određenom rasvetom UV.
Nakon toga se radi postupak infracrveno. To je onako vrlo zanimljiv trenutak gdje vi zapravo zagrevanjem slike gdje se modifikuje kamera, to jest u ovom slučaju fotoaparat, i sa crvenim filterom vi zapravo mogu da prodiru ti infracrveni zraci i vi vidite šta se nalazi ispod tog vidljivog sloja na samoj ikoni i slici. I tu često možemo da vidimo da li je autor možda premještao neki deo kompozicije ili je možda drugačije neku figuru komponovo. I to sve služi za istraživačke radove i kasnije za slikare koji će da rade na konzervaciji i restauraciji. Moment koji je bitan trenutno mog rada u zavodu, pored tog mog dela fotografskog, jeste da svakodnevno naučim nešto novo. Da li to bilo iz oblasti arhitekture, arheologije ili slikarstva. Širi se neki vid znanja. Koliko god sam ja umetnik, izvršila akademiju i imam, potkovana sam ti nekim istoriju umetnosti i nekim osnovama, opet onda shvatiš kroz ovaj posao da opet ne znaš sve i da je to nedovoljno i svakodnevno se to nadograđuje. Kao, na primer, meni je bilo jedno od zanimljivih momenata u arheologiji. Prošle godine su kolege našli na trasi koja je sad to brza pruga kod Vrbasa Kule, su iskopali grobove iz 3. veka, gde sam ja došla na lice mesta da fotografišem te skelete. Ono što je meni bilo fascinantno jeste da su mi u tim grobovima bili neki i ćupovi i nakit. Znači, kompletna jedna istorija, jedan period za koji mi zapravo nismo ni znali da postoji, su oni otkrili. I to je ono što, eto, to je neki primer koliko zapravo taj rad u zavodu me svakodnevno mi daje tu neku mogućnost i gledanje na neke stvari, kažem, bolje i da nekako da unapredim sebe kao osobu i da dalje napredujem i da svoju struku mogu takođe da nekako u tom kulturnom nasleđu, da i njoj dam neko svetlost dana, pošto često fotografi su malo, pa nisu baš zaboravljeni, ali nisu toliko u fokusu u oblasti kulturnog nasleđa, zato što mi smo nekako ta neka karika u tom krugu koji je, mislim, vrlo bitna, ali nekako nikad se nisu kolege to nešto isticale i smatram da sad, za buduće, bi trebalo, zato što ono što mi zapravo dokumentujemo, to ostane istorijski i to je jedan zapis i mislim da fotografija mora i treba da bude, kako se zove, bitna u celom tom procesu nekom istraživačkom ili u konzervaciji i restauraciji. Da, u ovom poslu je bilo raznih situacija i slučajeva gde je bilo i smešnih momenata i gde je bilo čak i situacija gde sam se bojala i za sebe, a i za druge ljude. Tokom 2020. kada je proglašeno vanredno stanje zbog COVID-19, koronavirusa, zajedno sa kolegama sam od prvog dana bila na ulici i beležila svaki događaje, pravili smo reportaže svakodnevno i
jednom trenutku dobili smo dojavu da će dovoditi najverovatnije, to jest da će u kliničkom centru ljude koji su preminuli od korone da nose u mrtvačnicu i da bi to trebali da snimimo. I ja u tom trenutku sam bila kod kuće, spavala, bilo je neko rano jutro, mene kolega zove, budi, kaže ajde brzo, idemo, sad će to da moramo ići do kliničkog centra. I ja sam tako u tom svom bunilu uzela opremu, popakovala, usela u auto, došla tamo i otvorila i krenula da fotografišem, međutim nije bilo baterije. Baterija mi je ostala u punjaču kod kuće. Tako da tad, eto, to je jedna onako zanimljiva, smiješna situacija koja se desi, što bi se reklo i najboljima. Tu, znači, kolege su se smejale. Tako da, eto, propustila sam taj jedan moment. A što se tiče korone kao reportaže koju sam ja radila puna 3 meseca, zato što sam kasnije nastavila, posle vanrednog stanja sam još to leto nastavila da fotografišem jesen, razne neke druge aktivnosti što se tiče same teme. Najteže mi je, u cijeloj toj reportaži, najteže mi je bio ulazak u crvenu zonu, gde sam tada se zapravo suočila sa onim šta je taj virus donosio. I prvo je bilo jako strašno kad sam ušla, gde sam videla da se ti ljudi bore za sopstveni život, da mi se životi bukvalno održavaju pomoću respiratora. Naravno, medicinski radnici su tu davali sve od sebe i stalno su bili oko svih tih pacijenata. U jednom trenutku, dok sam ja tako šetala i fotografisala, naravno za to sam dobila dozvolu, se jedan pacijent probudio. I onda je to onako bilo, da, malo neprijetno, a s druge strane i simpatično. Naravno, poštovala sam taj moment, nisam tog pacijenta fotografisala. I sad ja sam obavila svoj zadatak, sve što je trebalo. Prijavila sam se tamo da treba da izađem, pošto sam bila uskroz u onom skafanderu i tako dalje. Ostavila sam opremu na dezinfekciju i u tom trenutku kako sam ja izašla kroz ta vrata, tako je jedan od pacijenata počeo da gubi bitku za životom i umre u tom trenutku, a ja sam se onako u tom momentu nisam imala fotoaparat više kod sebe zato što sam ga predala na dezinfekciju, ali u tom trenutku sam se onako kao da me neko zakopao u zemlju, ja nisam mogla da se pomerim i tada dobila sam neku paralizu, valjda straha ili čega, ne znam. I to se sve tako odvijalo kao u onim filmovima hollywoodskim, znači ja stojim, oni svi trče tako užurbano pored mene, spašavaju tom čoveku život, nažalost on je preminuo i sad ja sam tu izašla. To se sve dešavalo u par sekundi, možda minut, 2, eventualno, nije to trajalo nešto dugo. I sad ja sam izašla, sam čekala da neko dođe po mene da mogu pravilno da skinem taj skafander, da se ja ne bi zarazila. I prošao je taj šok mene i ja sam sad tu spakovala, došla kući i zapravo onda me ta emocija sustigla. Kod kuće kad sam bila sama, onda baš onako mi je bilo teško. Ali inače, što se tiče cijelog tog rada, meni je to jedno veliko iskustvo, zato što smatram da je to zapis jednog vremena i jedne pošasti. I cijela ta reportaža koja je trajala, eto, ja sam se trudila, trajala jako dugo, mislim 3 meseca. Ja sam se trudila dok su ljudi bili zatvoreni u svojim domovima, da ja koja sam išla napolje i radila reportaže, da nekako sam radila tu neku vrstu digitalnog dnevnika gde sam ja svaki dan objavljivala fotografije šta se dešava u vanjskom svetu, da bi oni mogli da vide kroz društvene mreže i kroz taj svoj neki prozor, da kažem, bio to Facebook ili Instagram, i da budu nekako informisani šta se sve događa u tom trenutku.
Tako da smo mi od fotografisanja praznih ulica preko medicinskih radnika, vakcinacije, raznih nekih trenutaka i negde sam ja tog leta sam napravila fotografiju, bio je Dan mladih i Opens je napravio događaj da je pravio krugove na štrandu gde su da bi to bilo kao distanca između ljudi i sad meni to nekako nije bilo zanimljiv, nije mi bio zanimljiv kadar u tom trenutku tako sa zemlje. Onda sam se setila da odem gore na most i da napravim nekako da to bude likovnije, da se vide ti neki likovni elementi i na kraju to bila ilustracija za taj događaj, za Omladinske novine i te godine ta fotografija je odnela nagradu na Press Foto Srbije 2020. Pored tog formalnog obrazovanja koje sam stekla na Akademiji umetnosti od mentorke Ivane Tomanović kao dokumentarne fotografkinje, obrazovala sam se, išla sam na razne master klasove, seminare, tako da jedan od master klasova na koje sam bila 2015. jeste masterclass dokumentarne fotografije, gde mi je mentor bio Stanley Green, jedan od najvećih fotoreportera i dokumentarnih fotografa na svetu, inače američki fotograf. Tamo smo kroz 7 dana prolazili te neke, kako treba da pristupamo dokumentarnoj fotografiji, kako treba pristupamo temama, kako takođe se rade reportažne fotografije. I tu smo zapravo videli gde smo mi i koliko smo naučili, koliko nismo, koliko treba još, koliko je zapravo fotografija kompleksna oblast i da se ceo život uči. Nekako kroz sve te moje radove i čitav taj stvaralački moment, imala sam naravno kao i sve kolege svoje neke uzore. Za dokumentarnu fotografiju mi je bila uzor Dajana Arbus, za konceptualnu fotografiju Francesca Woodman. To su jedne sjajne fotografkinje. Naravno, pored tih nekih inostranih uzora, imamo ovde u našoj zemlji i u regionu izvanredne fotoreportere i ratne izveštače i fotografe kao što su Goran Tomašević, Marko Đurica i tako dalje. Sve nekako i dan danas mislim da nijedan fotograf zapravo ne treba da bude u suštini ni sujetan, ni... I mislim da treba da malo smanji tu neku dozu ega, zato što svi mi učimo jedni od drugih. I ja dan danas posmatram i gledam šta drugi fotografi rade na svetu i tako se edukujem i tako posmatram stvari. Takođe sam podrška kolegama kao što su i oni meni podrška, što je vrlo bitno. Često možete da čujete da fotografi neće da budu podrška, to nije istina. Fotoreporteri itekako su podrška i to su moje kolege meni više puta iskazali. Ja sam njima na tome veoma zahvalna i ja sam takođe njima velika podrška i mislim da tako zajedno možemo da rastemo i da jedni drugima pomognemo i da možda ostvarimo svoje neke ciljeve i mislim da tu zapravo među nama, fotoreporterima, i nema neke sujete i nema tog nekog egoističnog momenta, zato što je svako je tu na svome, što bi se reklo, i svako je sjajan na svoj jedinstven način i tako da tu se razlikujemo, na primjer, od komercionalnih fotografa ili fotografa iz drugih oblasti. Pored te medijske i dokumentarne fotografije, bavim se konceptualnom fotografijom. Često dolazim u taj neki trenutak u svom stvaralačkom momentu da
ne mogu možda kroz dokumentarni projekat ili neku reportažu da tu neku temu napravim, da je dobro ilustrujem, da bude etički i moralna i da nekako probudim tu neku svest kod ljudi ili da napravim neki kritički osvrt. I ako već nemam tu neku mogućnost kroz dokumentarnu i reportažnu fotografiju, onda se nekako prebacim u tu konceptualnu i onda se zatvorim u atelje, svoj studio i prvo napravim koncept kako bi to nešto moglo da, ta tema zapravo da se realizuje. Tako moja izložba Krzno, koja jeste konceptualna, nisam znala kako bih upravo iz tog razloga što sam malo pre rekla, kako bih kroz neku dokumentarnu fotografiju ili reportažnu sad ja predstavila tu problematiku ljudskog faktora, kako utiče i šta radi u nekom modnom svetu i generalno zarad ubijanja životinja radi nekog krznenog komada ili nekog prestiža u toj nekoj modnoj industriji. I onda sam ja zapravo smislila da nekako to u svom studiju, ateljeu, smislim kako da odgovorim na takvu neku problematiku i kako bih zapravo mogla da doprem do publike. Taj projekt je zapravo trajao 3 godine. 3 godine sam ga stvarala. On nema neki velik broj fotografija, zato što konceptualne fotografije uglavnom budu neki editorijali od 10-12, eventualno možda 15, jer često se ti kroz svaku tu fotografiju dosta izmoriš i idejno i psihički i onako mnogo je kompleksnije i teže raditi, stvarati kroz konceptualni rad. I tako da sam ja, trebalo mi je vremena da prikupljam, dok prikupim modele, da prikupim te krznene odevne predmete. Tako da u suštini tu izložbu je činilo 10 velikih metarskih fotografija, uz kojih je još išlo 9 manjih formata fotografije koje su bile uglavnom oružje lovačko, koje je nekako išlo uz taj koncept i celu tu priču. U suštini izložbe treba da služe kao neki, da kažem, neka kruna na taj neki rad, da publika može da se upozna sa tim, da publika može možda kroz taj neki rad da vidi taj neki problem društveni ili, ja kako sam već rekla i malo pre, problem nekog pojedinca. Često, naravno, ja gledam da sad te izložbe nikad ne budu klasične više, zato što i sama publika i vreme u kojem trenutno živimo i stvaramo je vrlo brzo i puno sadržaja svakodnevno primamo, pa gledam da nekako te izložbe im dam neki poseban moment i zapravo te sve izložbe treba da imaju, da ne budu ono samo kao ram i staklo i tako je sad samo uramljena ta fotografija, već da ima neku priču, da li to kroz neke performanse, da li to kroz neke velike formate, da li kroz neke druge materijale na kojima može da se štampa fotografija. To je ono što čini zapravo fotografiji, eto isto tako koji grafiku jedinstveno da može u više primeraka da se štampa i da čak eto fotografija može na različitim materijalima i da onda publici zapravo dočarate tu neku tematiku na što zanimljiviji način i što bolje.